Dobro večer, Srbijo, dobro večer, poštovani gledalci, dobro večer ovoj divnoj publici u studiju. Prijatelji naše emisije su Herba Fast koncept koji vam poručuje da ostvarite sav svoj potencijal. Dakle, Herba Fast kao koncept života i ledeni kvas, zdravo osveženje, dakle, oficijalno piće emisije Dobro večer, Srbijo. Meni je velika čast i zadovoljstvo da večeras ugostim jednog mladog čoveka koga ću, što je vrlo zahtevan zadatak, ali pokušati da opišem samo u nekoliko reči. Dakle, on je muzičko čudo. On je multiinstrumentalista, kompozitor, pevač, jedan od najlepših glasova Balkana, čovek koji je osvojio mnoge svetske prestižne nagrade, čovek čija je biografija impresivna, a to je Slobodan Trkulja. Dobro večer, dobro mi došao. Dobro večer, bolje vas našao. Jako mi je drago, možemo na ti? Lakše mi je. Jesam starija, ali molim te, pređi na ti, lakše mi je. Bolje se osjećam, mlađe se osjećam, znaš, kad mi ne persiraš. Tvoja biografija je zaista impresivna i ja bih volala i zamolit ću te odmah na početku emisije da te ja, naravno da ću da te pitam sve ono što me interesuje, ali da ja što manje pričam, a da ti pričaš što više. Kažu da je najteže pričati o sebi i ja verujem da je to tako, ali si ti mlad čovek koji je toliko različit i toliko drugačiji od drugih i toliko u svojoj umetnosti osoben, da bih te molila da eto ti svojim večerašnjim izlaganjem dočaraš gledaocima šta je zapravo to što ti radiš. Ali da krenemo iz početka. Rođen si 77. u Odžacima, je li tako? Tako je. I završio si Karlovačku gimnaziju. Isto kao i ti. Jeste divno. Ono što je za mene impresivno, kada je tvoja biografija u pitanju, jedna od impresivnih stvari je ta što nisi pohađao muzičku školu, je li tako? Tako je. Ali praktično si, kasnije ćemo stići do akademije i svega onoga, ali kao dete, znači nisi pohađao muzičku školu? Išao sam 2 godine u osnovnoj školi kad sam imao 11 i 12 godina i u nekom momentu zbog tih silnih obaveza koje sam imao van nastavnih aktivnosti, pošto sve sam nešto hteo, išao sam i na ples, išao sam i na engleski jezik. U to vreme sam počeo i da sviram u nekom folklornom društvu i nekako je muzika koju sam čuo na folkloru, znači ta neka tradicija, naša tradicija, mi je delovala mnogo zanimljivije nego te neke vežbe koje sam imao kao osnovnoškolac, znači u muzičkoj školi. Negde sam posle godine i po, nepune 2 godine praktično batalio i školu i počeo da se bavim muzikom prosto iz ljubavi i iz potrebe. Da li je tačan podatak da je prvi instrument koji si počeo sviraš bio klarinet? Pa da. Jeste. Doduše, u osnovnoj školi je to bila blok flauta. Dobro. I ja uvek kada se setim i kada me pitaju za detinjstvo i uopšte te rane početke, uvek moram da pomenem ime moje predivne učiteljice Amalije Kučmaš, jedne divne gospođe koja je negde prepoznala taj talent koji sam ja nosio u sebi, jer budući da sam bio čovjek koji je nekoliko puta gubio metalofon, znači roditelji su konstantno kupovali, pa ja zavežem pertlu, ostavim negde, zaboravim, dođem kući gde je metalofon, ne znam. Posle 3. su shvatili da to nije instrument za mene, pošto na muzičkom nešto mora da se svira. I onda su kupili neko blok flautu, onako iz 3 dela, onako lepo može... Ono što može u torbu da stane. Može lepo da stane u torbu, čak sam ja pravio jednu posebnu onako torbu za nju, nosio je kao poseban instrument, pa su deca kao pitala šta je to, ja sam bio sav važan, eto, to je moj muzički instrument. I već sam tada negde pokazivao te znake da prosto između mene i muzike nešto postoji. I gospođa Amalija je to primetila i pričala sa mojim roditeljima i rekla naprosto bilo bi lepo možda neki instrument, evo blok flauta pa možda klarinet. Pa šta ti misliš o klarinetu? Pa rekao, ja ne znam šta je to. Pa to je isto to, malo crno je i malo je veće. Pa rekao, super. I onda kad sam vidio prvi klarinet, gomila nekih onako... Dugmića, ovo se pritisne, ovo se dira, mislim, onako isto kao flauta, ali 10 puta zanimljivije. Veće je, drugačiji ton malo ima i tako. I klarinet je, eto, što se muzike tiče, mogu da kažem, moja prva ljubav. Tvoja prva ljubav. Koliko instrumenta danas sviraš?
Da, već to pitanje. To je ono kao super šilja sa... Pa znaš šta, ajde kaži. 15 instrumenta. 15 instrumenta, čovek svira. Znači, ljudi... Sad se već osjećam kao u kvizu, znaš? Pa nemoj da se osjećaš kao u kvizu, nego, znaš, evo, asocijacija. Spominjali smo klarinet. I svojevremeno, kada sam gospodina Bokija Miloševića pitala, koji je, naravno, naš vrstni klarinetista, jedan od najboljih, sigurno. Sigurno jedan od najboljih. On meni kaže ovako, pa Dušo, pokušaj da zamisliš da 50 godina duvaš samo u supu, a ne u klarinet. Koliko je to teško? A ti sviraš 15 instrumenta. Da, ali ako je to vaša omiljena supa, ako te supe ne možete da se najavite koliko vam je draga, onda je to prosto... Pa, kako ti kažem, svaki od instrumenta kasnije koji je nailazio je imao neku... Postoji, da kažem, posebna priča, ali to je onako, to su priče za svaki instrument bi maltene knjigu mogu da napišem šta se tu dešavalo i kako je ulazio u moj život i retko koji od tih instrumenta sam ja, da kažem, otišao i kupio. Uglavnom su tu instrumenti koji su se nekako sami od sebe pojavljivali. Od nekud su dolazili kao, pa vidi, kao instrument, daj malo da probam i mic po mic, kao pa ajde, kao evo ti, nešto se tu ono kao kompenzuje, ali instrumenti su mi bukvalno dolazili u ruke. Kao da je, ne znam, kao da sam uvek bio u pravo vreme, na pravom mestu i, znaš, ti neki susreti, kao susreti između ljudi, neke ljude u životu prosto moraš da sretneš. Tako je otprilike bila priča i s ovim instrumentima. Kasnije su to, naravno to je bila frula, jer je to bilo potrebno kao za to kulturno-umetničko društvo iz Novog Sada gde sam svirao. Pa onda kad su primetili da volim i da samo nešto tu pipkam i sviram i slušam i ponavljam, onda su krenuli malo da me guraju kao solistu i kako da kažem, ja imam utisak kao da sam odrastao na sceni. Meni je scena onako od malih nogu prosto kao produžetak dnevne sobe, ajde tako da kažem. Znači kako u dnevnoj sobi se ponašaš kod kuće sa roditeljima, tako nekako izađeš i na scenu i radiš nekako stvari koje su ti prirodne i bliski. Da. Da li je istina da u početku nisi znao note? Da nisi čitao zapravo? Nisam čitao note jer duže mi je trebalo preko nota da uđem u muziku nego preko sluha. Znači sluhom sam bukvalno i dan danas volim da se služim ušima. Melodije su nešto što je meni onako bilo jako intrigantno. Ja sam kao dete sam ponavljao bukvalno sve što sam čuo. Bilo koju pesmu, pesmicu. Sećam se i dan danas nekih pesmica iz vrtića čak. Čak ima ova priča kao za Medo Brundo. Kao Medo Brundo sad pevaju Ne ponaše se ludo i tako dalje. Kod mene u vrtiću, ja se sećam melodije. Melodija za Medo Brundo bila drugačija. Ja se to sećam i sada, posle 30 i kusur godina. I svaka sledeća melodija koja bi došla mi je bila jako zanimljiva i negde sam se trudio da je ispratim do kraja i onda da je prosto od početka reprodukujem. Prvo to je bilo sa glasom, onda je bilo na metalofonu, do duše vrlo kratko, to sad ti rekao zašto. Da, to smo gubili, da. Da, blok flautu naravno i onda je krenulo, onda se sve otvorilo, znači sa klarinetom, sa gajdama, sa frulom, sa tim nekim tradicionalnim instrumentima i onda naravno došla gimnazija. Mislim, ko još nosi gajde u gimnaziju, razumiješ? To je ono, probao sam jednom, ljudi su me onako gledali kao dobro, kao gajde. Znaš lipe cvatu? Kao, pa znam, ajde, lipe cvatu, ok, to smo odsvirali i šta ćemo sad? Ništa, daj gitaru, I onda neko treba da svira gitaru, naravno, kao Slobo, i ti to mogo, ma rekao, daj vamo, malo, nedelju dana, akordi, nešto, 3 akorda sam naučio, sa 3 akorda možeš 20 pesama, onako da sviraš. Čudo, rekao sam ja čudo. Mic po mic, tako da eto, tako se to nekako dešavalo. Nemam utisak da sam imao izbora, ali prosto kada čovek voli i kada uživa u stvaranju muzike, ništa nije teško. Da li si posle Karlovačke gimnazije, kada si završio gimnaziju, otišao u Holandiju? Da, nisam odmah. Dobro. Pošto tu sam imao onako taj neki raskorak sa, da kažem, sistemom obrazovanja ovde u Srbiji. Baš me čudi. Dobro. Nisam imao završenu osnovnu muzičku školu. Samim tim nisam mogao ni da se upišem u srednju muzičku, jer kao nemaš ovu
osnovno. Bez obzira kako Bez obzira sviraš. na sav talenat i sve što ti Bog dao, dobro. Niko tu nije razmišljao o tome da ti možda to nešto možeš da odsviraš i da se pripremiš. Da. I isti sam odgovor dobio kad je bilo pitanje za polaganje prijemnog za akademiju. Vi ste završili srednju muzičku? Pa ne, ali ja bih da probam da završim. To jest ja bih da Probaš da upišeš akademiju. Se upišem i da kao... Pa znate, ako niste završili ovo, pa dobro, ali možda ako vi mene čujete, pa eto, možda neke godinu dana pripremili nešto, čisto da vidim kako i šta, ali odgovor je bio ne. I onda je onako prosto usledila ta neka krucijalna životna odluka gde sam morao da izaberem da li da nastavim da se bavim jezicima, pošto su mi jezici naravno i dan danas mi onako odlično idu. Razmišljao sam da studiram francuski, engleski sam onako odlično pričao i uglavnom jezike zbog eto istog tog sluha onako sam super i brzo savlađivao. I onda sam počeo da razmišljam, pa dobro čekam, mislim jezike možeš da naučiš uvek. Ali instrumenti, šta ćeš s instrumentima, znaš? Mislim, meni je to bilo daleko iznad hobija i meni je to prosto bila potreba i prosto kada sam zamišljao život koji ću da vodim negde u budućnosti, da ga vodim bez muzike mi je bilo potpuno besmisleno i nemoguće. Jasno. I onda je krenulo internet, telefoni, gde su te akademije koje mogu da... Gde samo treba da znaš da sviraš, da položiš prijemni. I odluka je pala da se ide u Amsterdam zbog fantastičnih profesora koji su tamo, zbog veza koji imaju sa džez muzičarima iz Amerike, iz celog sveta. Od papira jedino je potrebno da imaš završenu srednju školu, bilo koju srednju. Dobro. I da naravno ispuniš kriterijume koji doduše nisu bili koji su visoki na prijemu. Kriterijumi, ali u svakom slučaju za nekog koji je onako pasionirani muzičar nije nešto što je nemoguće. I klarinet sam nekako odlučio da ostane moja prva ljubav i da se ne školujem na njemu. Već sam izabrao saksofon i posle nekih godina i po dana nakon završene akademije, godina i po dana sviranja saksofona i vežbanja za akademiju, zaputio se za Amsterdam, rekao dobar dan, ja sam Slobodan, ja sam iz Srbije, ja sam došao da položim prijemni. Izvolite kolega, otvirajte šta imate, odsvirao šta imamo, oni rekli hvala lepo, primljeni ste, javite se tamo na šalter, popunite prijavnicu i to je to. Eto. Da. Šteta što kod nas, naravno, ali u svetu prosto prepoznaju talenat i onda si naravno briljirao na toj istoj akademiji. 2004. si diplomirao, a 2004. sam diplomirao i magistrirao 2007. Magistrirao si 2007. To pričamo o saksofonu, je li tako? Da, pa kad me pitaju šta sviraš i čime se baviš... Pa mislim, izvini sad 15 instrumenta, ali prosto moram da te daš... Jedan sam morao da izaberem, tako da u suštini magistrirao sam na saksofonu, ali sve ove ostale instrumente sam... Svih ovih 15 si, da. I tada. Tu na akademiji si, osim što si imao izuzetne profesore, pretpostavljam da si se upoznao i sa velikim muzičarima, pardon, ne mogu da kažem muzičkim zvezdama, pošto oni to nisu, nego prosto veliki muzičari. To je meni više od muzičkih zvezda, znaš, u nekoj hijerarhiji. Pa, znaš kako, ja sam otišao u Amsterdam kao i svaki tinejdžer koji kada razmišlja o muzici i uopšte o tom nekom muzičkom svetu, uvek se javlja taj moment slave, znaš, uspeti, biti uspešan, da te ljudi slušaju, da imaš koncerte svuda, da ti se nešto dive, da budeš slavan, popularan i tako dalje. Prosto u tom periodu života tamo desila su se i ta neka, da kažem, duhovna sazrevanja i taj moment te slave i popularnosti je potpuno onako postao marginalizovan i negde otišao u neki zadnji plan, jer je prosto ljubav prema muzici i uopšte prema stvaranju muzike, prema nekom novom, drugačijem zvuku pobedila. I to me vodi, eto, od onda pa do sada. Eto, ja nisam čovek koji vole nešto mnogo medijski da se eksponira. Nema me niti u realitima, niti u mnogim novinama i onako prosto retko se pojavljujem i negde onako to moja odluka. Ali volim da muzika bude ta koja mene predstavlja i da muzika bude ta koja bude veza između mene i svih ljudi koji je slušaju. Jasno. Pre nego što nastavimo priču i naravno ono što je meni fascinantno, a to je Balkanopolis i sama ta priča o Balkanopolisu, ja predlažem da čujemo šta je o tebi rekao tvoj prijatelj Vladislav Mandić. Može? Ajde. Slobo je
retka vrsta danas još preživjela ljudi koji su sanjari. Vrlo iskren čovek, vrlo ovako otvoren i neposredan. On vidi neku veliku sliku koju hoće da dosegne i on kreće. Metropol orkestar iz Holandije koji je svirao sa Celine Dion, Phil Collinsom i mnogim značajnim svetskim zvezdama. Slobo je jednostavno uleteo kod njih i predstavio sebe i rekao ajde svirate sa mnom. Mislim, niti puši, niti pije. To je možda porok što ne pije uopšte. Mislim, u slobodno vreme verovatno planira sledeći koncert i sve što je u vezi sa muzikom. Jedino smo sad imali prilike da se susretnemo s jednim instrumentom koji je vrlo ovako egzotičan, kanun. Time još uvijek nije ovladao. Ovo sve ostalo što ima jednostavni notni sistem, to je sve gotovo. Probao sam da ga pre nekoliko godina, pošto sam ja instruktor skijanja i provodim dosta vremena na planini, da ga malo uključim u taj jedan od najlepših sportova na snegu. I onda je uspeo tokom tog skijanja sebi da iščaši rame. Bili smo nas dvojica sami na nekoj stazi, bio užasan dan, ali u ambulanti se on toliko smejao. Najinteresantnije u celoj toj priči je što je on 8 dana nakon te povrede imao koncert u Holandiji. Saksofon koji inače regularno svira, ne može da svira. Onda je našao neki baby saksofon, neki sopran, tenor, ne znam. I onda je sa tim saksofonom i sa gipsom nakon 8 dana održao koncert u Holandiji gde su svi bili raspamećeni. Jednostavno stavio sa gipsom i odsvirao ceo koncert. Nastavi, istraji na tom putu i to je to. Budi iskren prema sebi, to je to. Hvala Vladislavu. Hvala Vladislavu. Rekao ja da si čudo. Da li je moguće da... Šta je to? Sigurno si imao bolove. Pa što sam imao bolove, nego na zapadu kada iščušiš rame staviti onu longetu i imaš neki pokret koji možeš da praviš. Kod nas kad te ufačuju... Kod nas je ostala, znači, ovako, desna ruka i jedino leva ruka nije bila u gipsu. Kompletan gornji deo tela, desna ruka mi je stala bukvalno ovako i ja se stojim u urgentnom i kažem, izvini momak, imam naš koncert za 7 dana, umro od smeha. Kažem, a kakav koncert, da si normalan, brate, nećeš ti nigde da ideš kući i odmor 2 meseca dok se to sve... Rekao, vidi, to sve u redu, ali nije to problem, sve okej, nego ako bi ja mogu ruku malo niže, da, znaš, baš da ne stoji ovako, ako baš ne mogu da sviram, ali ovdje bi mogu, ovdje već mogu makar 3 instrumenta, znaš. Ma, brate, si normalan, drži ruku. I dok se to sušilo... Ti si zbog... Ja sam lagano namestio ruku dole. Ja ne mogu da verujem, šta mi čovjek priča. Završili smo sa tim, on je došao, pogledao me ovako i kaže, čekaj bre, stani malo. Rekao, ne znam što se desilo. Dok se nije steglo. I najveći šok je bio ta prva numera koju sam svirao. Ja izlazim na koncert, pritom to je onako dvorana u kojoj je Mariza imala koncert dan pre, mi nastupamo dan posle. Čuvena Fado pevačica. Evo sada baš je bila u Beogradu. I ja izlazim, viri mi šaka iz košulje, a ovde rukav prazan. I sad ljudi gledaju, ništa im nije jasno. I sad ne vredi mi se sad im objašnjam. Prva numera, znači odsvirao to što sam odsvirao i kažem, ne, ovo nije poslednja moda u Srbiji, znate. I pokažem im onako gips. Kako se, šta ćeš? Održali koncert 1,5 sata vremena, ovacije, sve znači kako treba i sve je bilo super. Svaka ti čast, neverovatno. Da li je tačna definicija da tvoja muzika zapravo spaja stari balkanski zvuk i vizantijski sa modernim elementima? Ili kako bi recimo... Moglo bi se reći tako, da. Ili me ispravi, kako bi definisao zapravo šta je ono što ti i Balkanopolis radite? Dakle, koja je to vrsta? To jeste i tradicija, jeste i prošlost, jeste i muzičko i kulturno i istorijsko nasleđe, ali koji su to elementi iz kojih nastaje ta čudesna muzika koju ti komponuješ i koju sviraš? I inače moram da kažem da je, čini mi se, jedan holandski list, opet mi molim te ispravi ako grešim, za Slobodana Trkulju rekao da je to jedan od najlepših muških vokala na Balkanu. Da, je li tako? Tako, nemoj da budeš skroman. Kaži, u pravu si, Jelena. Dobro. NRC Handelsblad su novine. Pa da, to je žanrovska odrednica. Ja ne znam kako bih tu muziku nazvao. Mislim, to je... Postoje
određeni zvuci, određena muzika od koje nekako sve u meni treperi. Dobro. Varniči, iskri, mislim, 1000 sad nekih izraza bih mogao da upotrebim. I to je počelo sa tradicijom, prvenstveno sa gajdama. Gajde su instrument koji ima neverovatnu energiju. Instrument koji pripada našoj tradiciji, koji pripada našoj kulturi. Imamo preko 4 različitih tipova gajdi samo na teritoriji Srbije, što retko koji narod na svetu može da kaže za svoju kulturu i tradiciju. Svirao sam i sa Keltima, svirao sam sa mnogim ljudima gde se gajde pojavljuju kao instrumenta, ali nekako to šta se ovde dešava, taj melos, različiti ritmovi koji se koriste, melodije, prelepe melodije. Prosto, eto, naša tradicija je onako izuzetna i još kao malog mi je uhvatio taj virus, prosto prvi put kada sam čuo gajde, onako, to je bila ljubav neviđena i dalje me drži. I nekako spajanje te emocije koje je meni lično bliska, jer pripadam ovome narodu i kao što govorim ovaj jezik kojim govorim, nekako je muzički gledano, to je moj muzički jezik. Zvuk gajdi, zvuk frule, zvuk kavala, zvuk tih tambura koji se ovde koriste. Naravno, tradicionalni vokali, načina na koji se peva ovde kod nas. Misliš na pojanje? Govorim o vizantijskom pojanju. Znači, da postoji taj duhovni moment, jer naša muzika ima taj duh. Naša tradicionalna muzika ima pravoslavni duh u sebi. I zato numere koje, tradicionalne numere, stare neke tradicionalne pesme koje se ovde vekovima pevaju, imaju takvu lepotu, takvo smirenje, takvu emociju koja prosto razgali čoveka. I to je nešto onako što je meni, da kažem, sveto. Nešto što je meni okosnica zvuka Balkanopolisa. Sve ostalo oko toga su stvari koje prosto tu energiju samo treba još dodatno da pojačaju, podignu. I volim da koristim zvuk klasičnog orkestra, jer to je, ajde da kažemo, u nekim slikarskim terminima, to su najpostojanije boje. I to je praktično kao da imate paletu svih boja, u ovom slučaju zvučnih boja, tako, koje možete da koristite i koje su fantastično zvučali pre 3 veka, 4 veka, 5 vekova i nisu izgubili na svojoj lepoti. Vi kada čujete neki Bachov koncert ili bilo koje delo od nekih velikih kompozitora od pre ne znam koliko vekova unazad, kada se sada izvode, deluju i dalje aktuelno i moderno i nekako nisu izgubile na svojoj lepoti. Naravno. Tako da u istom tom smislu ja volim da koristim i naše boje, koje su isto tako postojane, trajne, nisu izgubile na svojoj lepoti i da takvu vrstu lepote spajam. Ja mislim da je Balkanopolis kao pojam spajanja modernog i tradicionalnog, uopšte sama reč, znači Balkan kao nešto što je, da kažem, jedna onako manja regija, tradicionalna, ruralnog karaktera, ali tako kao polis je opet nešto moderno, globalno gledano, kao država, znači jedno praktično carstvo muzike malo. Spoj tih nekih modernih uticaja, modernog zvuka sa tim zvukom je nešto što je... Sa tradicionalnim, da. S tim da jako mi je važno da, kad se to radi, da ova lepota ne trpi. Znaš, kada imaš... se kaže kao kod nas, kada vidiš, brate, lepu srpsku devojku, njoj ne treba šminke, ne treba ništa. Znači, jedra, crvena kao jabuka, zdrava, prelepih očiju, prelepe kose. Šta tu L'Oreal treba da traži? Mislim, tu nema... Bravo, jest. Prosto ne treba ulepšavati nešto što je po prirodi samoj već toliko prirodno lepo i... Jasno. Tako da, eto, to je otprilike ono što radim i negde mi je drago da, iako sam mlad počeo sa 20 godina da se time bavim, Balkanopolis broji, boga mi, već 16. godinu, onako, ako ne i 17. Drago mi je da smo negde uspeli da ostanemo autentični u tom svom izrazu i da, eto, kao što je Vlada rekao, to je taj neki moment, znaš, kada hoćeš da snimiš nešto i da to bude onako savršeno. Da. Koji je najbolji studio i najlepši studio u kome bih voleo da svoju muziku snimam? Real World Studios u Londonu, to je tu blizu Bristola, Peter Gabrielov studio, gde su snimali Amy Winehouse i Robbie Williams i ABBA je tu nešto radila, ali je poznat po tome što je World Music tu maltene nastao. Neki bitniji albumi te neke svetske muzike, tradicionalne muzike su nastali tu. Prvom prilikom kad smo leteli za
Britaniju, imali smo koncert u Glasgowu, ja sam nazvao ljude u studiju, rekao dobar dan, ja sam taj i taj, ja bih došao kod vas u studio da se mi dogovorimo da mi nešto tu kod vas snimamo. I oni su rekli, dobro, nema problema, dođite. Doneo materijal, rekao šta i kako, volio bi da to zvuči prilike ovako. Producenti koji tu nešto rade, kako bih mogao da dođem do nekih velikih, dobrih producenata. I čovjek mi ovako pogleda i kaže, hoćeš Peter Gabriel da ti producira album? I ja ga ovako pogledam, rekao, ne pada mi na pamet. I on me pogleda ovako i gleda, kaže, a zašto? Pa rekao, čovječe, to je kao da zoveš Van Gogha da ti naslika sliku koju ti želiš da naslikaš. Mislim, on je pre svega umetnik, ja imam neku svoju viziju, ja ne bih voleo da završimo da pola slike bude ono što on želi, pola slike ovo što ja želim. Meni treba neko ko će meni da pomogne tehnički, da to zvuči onako kako treba da zvuči. Znači da bude svetski snimljen album u najboljem studiju sa producentom koji zna svoj posao. Jasno. Sa kojim mogu i da sat vremena provedem raspravljajući se o određenim segmentima. Znači ovo mora da bude, ovo ne može da bude, ovo treba da bude. A koji će meni argumentovano reći ako hoćeš to da snimimo, treba da uradimo tako i tako. I ovaj čovjek se nasmije i kaže ok, preporučujem mi dvojicu producenata, obojica su Gremijevci. I nakon razgovora i slušanja muzike jednog i drugog izabrao sam gospodina Richarda Evansa. Čuli smo se, pričali, dao sam mu muziku, poslušaj to sve i sve se nekako desilo spontano i tako lako i obično. Znači, kao da sam otišao kod prijatelja u studiju da snimam. Čak se on toliko založio za album da sve te cene koji i Robbie Williams i svi ovi moraju da plaćaju za mene, to ništa nije važilo. Znači, ja sam bukvalno bio tamo kao prijatelj studija, njegov prijatelj. Proveli smo mesec i nešto dana tamo. Onda smo otputovali u Holandiju. U Holandiji snimili Metropol orkestar koji je nakon velikog koncerta koji smo imali u Srbiji. To pričaš za 2004. u Sava Centar je bio sa Beogradskom filharmonijom. 2007. smo imali sa Metropol orkestrom. I potpisali smo protokol o saradnji na njihovu inicijativu gde su oni želili da podrže mladog umetnika iz Srbije, pazite Holanđani, gde se bukvalno naša saradnja svela na to da se mi samo dogovorimo o vremenu kada sam ja slobodan i kad su oni slobodni. Izabrali smo nedelju dana u julu mesecu te godine i ušli u studio. Niko nije spominjao novac, niko nije spominjao koliko to košta. Na kraju mi je neko spomenuo, pa znaš ti koliko mi inače to naplaćujemo? Ja sam ovako pogledao, pa rekao, ne znam, niko mi ništa nije spomenuo, mislim, sve nešto onako naš gledam da će neko doći da onako... Kao sad da vidimo šta smo imali 4 dana studija. 50.000 eura košta jedan dan snimanja. Jedan dan snimanja. Mi smo 4 dana provali u studiju i ljudi su, da bi ispali dobri domaćini, pošto je to i njihov projekat, oni ga smatruju svojim projektom, čak su insistirali da plate meni Richardu karte iz Britanije do Holandije i iz Holandije dalje do Srbije gde smo snimali, sad ima i nastavak priča o snimanju. Naravno, gostili su, častili su sve i sad, kako ti kažem, onako, jedan stvarno izuzetan odnos, onako, tih ljudi, prvenstveno prema mojoj muzici, a onda samim tim i prema meni. Ja mislim, to je izuzetno poštovanje, naravno. Sad ima zanimljiva anegdota. Dolazimo u Srbiju, dobili smo blagoslov da vokale snimimo na jednom vrlo posebnom mjestu, sad ću ti reći da je. Richard mi je sve vreme u Britaniji pričao, vidi, ovaj studio je fenomenalno, ovaj studio je jedan od najboljih na svetu, znači vjerojatno jedan od 3 najbolja studija i gde, ali, znaš, ove vokale, to bi trebalo snimati na nekom posebnom mestu sa posebnom akustikom, nešto u nekoj crkvi. Znaš, kao stalno pričaš o tom manastiru, ti vizantijski pojici tvoji to. Kako to šta? Pa rekao, vidi, otko znam kako sad to moramo da vidimo, da pitamo. Mora se traži blagoslov, to je, mislim, ja ne znam da li je to ikad rađeno, a iskreno malo me strah me da pitam, razumeš? Ne znam da li to uopšte se radi ili se ne radi, da li se to uopšte pita, razumeš? Međutim, posle nedelju dana snimanja tamo, slobodan. Rekao, ajde. Okrenem telefon, dobijemo blagoslov da snimimo u manastiru Kovilju. Kaže od koga? Od vladike Porfirije. Dobro. Ali da snimimo posle večerne službe. Znači, kad se završi večerna služba, onda možemo do nekih ranih jutarnjih časova, dok ne krenje jutrenje, nije problem.
I mi dolazimo tamo, Richard oduševljen. Donosimo opremu koju on voli, neka stara oprema. Radio televizija Vojvodine isto učestvovala u tome. I potpuno onako raspamećen kako to sve fantastično izgleda, kakva je akustika unutra. I mi postavimo sve te mikrofone, sve on to stavi i kreće večernja služba. Ulazimo Nasim unutra i Richard je u kolima. Ja mu kažem, vidi, ja ću da idem sada na večernju. Kada se završi, možemo da počnemo, takav je blagoslov. I on ovako sam uhvati za ruku i kaže, ej, slušaj kako pevaju. Ja mogu možda da ih malo snimim, znaš, čisto da imamo, pa ako možda negde zatreba. Pa rekao, vidi, to nismo pitali i za to bi trebalo da tražimo blagoslov, da pitamo. Ali, mislim, nije problem, pitaćemo, vidjet ćemo, ako može, može, ako ne može, ne može. To je ovde vrlo jasno. Znači, crno je belo, ako je u redu, u redu, ako nije u redu, nije u redu i nikom ništa. Ja kaže, dobra, ali ajde, možda ne bi bilo pristojno da tražimo odmah. Možda da sačekamo par dana, bit ćemo tu nedelju dana, pa eto, posle 2-3 dana da pitamo. Ja kažem, okej, razmišljam čovječe kako je on, stvarno je onako uviđavan, jako je uviđavan čovjek. I ulazim unutra, večernja služba, znači završila se, izlazim napolje. Richard sedi pored tih reportažnih kola, beo kao kreč. Neki ljudi se tu uzmuvali, izlazi jedan čovjek, nosi nešto, ovako nešto spaljeno iz reportažnih kola. Rekao, ljudi, šta se desilo? Slobodan, Slobodan, nije dobro, nije dobro. Pa rekao, Richarde, šta se desilo? Kaže, imali smo nezgodu, zapalio se osigurač. Kako miš zapalio se? Lepo, pukao je osigurač, onda se zapalio i počeo da gori. Ja kažem ljudima, ljudi, pa jeste vi proveravali te instalacije unutra? Da. Kako to tako sa ovim kolima, mislim? Kaže, Slobodane, za 50 godina koliko ova kola postoje, ovo se nikad nije desilo. Ali kaže, nije problem, imamo mi rezervni, zamenit ćemo, ušli su unutra sa onim aparatom za gašenje, ugasili sve što je trebalo. Međutim, pazi, Richard je iz Engleske doneo veliki računar na kome se to sve snima, neki Pro Tools sistem i tako dalje. Mislim da ne ulazim u detalje. To je sve prestalo da radi. On je rekao, ja mislim da je kompletan hard disk otišao, mi nemamo ništa. Sve smo izgubili. Rekao, čovječe, sad razmišljam, ok, imamo mi to nešto nasnimljeno, ali u Holandiji se nalazi orkestar, pa ovo je, ne znam, u Britaniji, sad to sve ponovo uraditi, to je nemoguće. Nemoguće. Pritom, kako ti kažem, kad si kreativan i kad uđeš u studio, taj moment, to ili si snimio ili nisi. To je nenadoknadivo, da. Nenadoknadivo. Ja sad ovako gledam, razmišljam, vidi, u manastiru smo, nemoguće da smo sve izgubili. Znači, prosto ne mogu da verujem da smo sve ovo uradili, da se sve ovo desilo, da na svetoj zemlji, razumeš, da se tako nešto, nema šanse. Ja ga ovako pogledam, kažem, imam neki osjećaj da će biti u redu. I međutim, on nikako da se smiri. Uključujemo mi lagano kompjuter, pali se sve tamo, jedan sistem, drugi sistem, sat pokazuje 0000, on se hvata za glavu, to nije dobro, znači da je nešto tamo unutra se onako pokvarilo. Međutim, jedan po jedan deo sve se to nekako javlja i sve je to i prekrstili se mi naravno odavno i čekamo da to nekako, znaš, molimo se da je sve u redu. I u nekom momentu sve on tu nešto proveri i okrene se ovako, it's okay. It's okay. Sve je sačuvano, pa naravno. Možemo da krenemo sa pevanjem, može. Ulazimo Goran Milošević i ja u crkvu i pravimo te neke prve snimke i sve onako fantastično zvuči. Ja sam onako presrećan jer generalno nisam čovek koji voli mnogo da snima, ja volim da nastupam. Ako snimate nastup, to je u redu, ali dolazim u studio i prosto fale mi ljudi, fale mi kome to pevaš, znaš, kome ti pružaš tu emociju. I to mi je praktično prvi neki ozbiljan pravi album da sam se usudio da napravim. I sama činjenica da pevam u manastiru gde volim da idem i na liturgiju i gde vrlo često budem za pevnicom sa monasima. Onako, naš, kod kuće si, negde si svoj na svome. I naravno, uopšte i muzika koju sam pravio ima neke veze, naravno, i sa tom našom, i sa tim licem Srbije. I sve je bilo super, sve je bilo fantastično. Sedam u auto i vozim ga za Novi Sad u neki stan koji smo mu iznajmili. I on me ovako gleda i kaže, Slobodan. Na engleskom svom, onako pravi, britanski, onako akcenat, kaže, moram nešto da ti ispovedim. Tim rečima, moram nešto da ti ispovedim. Ja kako gledam, o čemu ti pričaš, čoveče? Kaže, vidi, nisam bio dobar. Znao sam da nisam to trebao da uradim, ali nisam mogao da odolim. Snimio je. Stisnu dugme. A jao.
Snimio je Večernju. Snimio je, stisnuo je dugme, kaže, izdržao sam 10 sekundi. I onda sam pomislio, pa šta bi moglo da se desi loše? Ma taj da snimim, stisne ovako dugme i kaže, taman kad sam pomislio, dobro je što sam to uradio, sve je puklo. Tad se zapalio. Osigurač je počeo da gori, kompjuter je prestao da radi. Da li je moguće? On je izašao i počeo da viče vatra, vatra, vatra. Da li je moguće? Unutra moguće? gase, seo čovek, kaže, uništio sam sve, znam da nisam smeo, znam da nisam smeo. I kaže, nije to sve. Pa kako misliš nije sve? Pa kaže, ja sam snimio čoveče 15 sekundi. Tih 15 sekundi znam šta su pevali, ja znam šta sam snimio. Kaže, sve se vratilo što smo snimali do tada. Osim tih 15 sekundi, njih nema. Neverovatna priča. Neverovatna. I kaže, znaš, ja sam samo nasmio, ako ga pogledao, rekao da, i sledeći put, kaže, tražit ću blagoslov sve u redu. Naravno. Tako da raznih nekih priča ima vezano za snimanje albuma. Legendarna je već ta priča da smo imali specijalne goste pevača koje nismo očekivali. Naime, samo snimanje u manastiru podrazumeva da sa strane se ništa ne čuje. Naravno. Mislim, tamo ima i ljudi koji rade, imaš i neke traktore koji tu nešto, znaš, i kola koje se negde čuju, a ti mikrofoni su toliko osetljivi da se sve čuje. Međutim, posle večerne službe zaista sve nekako onako utihne, manastir se, zatvore se kapije i mi smo snimali, stvarno je bila tišina. Međutim, ja ulazim u reportažna kola i slušam snimak i čujem nešto u pozadini. I kaže, Richard, jel čuješ? Pa rekao, nešto čujem, ne znam šta je. Kaže, ptičice. Ptičice? Kakve ptičice? Kaže, ptičice. Kako ste vi počeli da pevate, tako su počeli ptičice da pevaju. Neverovatno, uveče. Znači, neverovatno. Ja ga ovako pogledam, onako zbunjen. Pazi, ljudi potroše milione eura da izoluju studiju, da se ništa ne čuje s polja. Mi smo u manastiru i čuju se ptice. Ja mu kažem, pa ne znam, šta misliš, da snimamo ponovo? Ponovo? Si ti normalan? Pa ovo nema para, kaže, koje bi mogle ovo da plate. Ovo je strašno. Naravno, neverovatno. I onda praktično svaki put kada smo pevali, i Goran i ja, i Aleksandar Jovanović, on je prvi pojac manastira Hilandara, on je isto jedan od glavnih vokala u grupi Balkanopolis. Svaki put kada smo snimali, svaki put kada smo pevali, ptičice su pevale sa nama. I meni je to prosto bilo neverovatno. I onda kada smo pisali, znaš, ko je sve učestvovao na albumu, bili su tu i poznati, vrlo poznati rock muzičari, David Rhodes, gitarista Petera Gabriela, Tony Levin, basista Petera Gabriela, John Giblin, čovjek koji je svirao na albumima Phil Collinsa, John Lennona, Paul McCartneya, Annie Lennox, Simple Mindsa. Prosto, znači, ja mislim da nema značajnijeg imena u istoriji, u rock istoriji Britanije da se on negde nije pojavio. Svirao i sa nama na albumu. I sad nabrajam sva ta imena i sve smo stavili i Goran mi kaže da, ptičice. A ptičice? Da, tako da smo i njih smo naravno potpisali. Da, neverovatna je ta priča. Pa oni koji veruju, ja sam sigurna da su je razumeli, posebno verujući na pravi način. Ja ti predlažem da sad čujemo Gorana Miloševića, dakle, vokal takođe Balkanopolisa, koji zajedno sa Slobodanom predivno peva. Pa da čujemo što je rekao o tebi, može? Ajmo. Čini mi se da Slobodan svira nekih 16-17 instrumenta. Ne mogu ni ja baš uvek da ih nabrojim. Pisao bih ga kao vrlo upornog, vrlo smirenog. Nije strog prema saradnicima, može se reći da je zahtevan, pošto posjeduje ogromnu energiju. U određenim trenucima naša energija nije na njegovom nivou, pa tu možda može da dođe do malog, da kažem, nesporazuma i zastoja. Svoje slobodno vreme provodi najčešće sa svojom porodicom. Ima 2 divne ćerkice, divnu suprugu. Često su u manastiru Kovilj. Slobodan kao otac prilično je popustljiv, prosto onako, da kažem, to je neka transformacija odnosno na ono kako ga mi uglavnom vidimo. Što se tiče Beovizije, taj trenutak je bio, ajde da kažem i meni, čudan. Shvatio sam kasnije koliko je taj moment bio bitan za nas kao grupu, jer dosta ljudi koji nisu bili upoznati sa onim što radimo su na taj način videli
o čemu se radi, puno uspeha, prvenstveno na privatnom, porodičnom planu, a onda naravno i na poslovnom. Hvala Goranu. Hvala Goranu. Da, ovo je vrlo bitno, divan mi je šlagvort dao, pošto to nikako nisam htjela da propustim da te pitam, samo moramo malo ubrzati, za Beoviziju. Kada si se pojavio, to je zapravo, čini mi se da je tek tada šira neka populacija, ajde da tako kažem, zapravo čula, naslutila barem šta je to što ti radiš. Pa znaš kako, Moć televizije je zaista čudo. Sedma sila. Sedma sila. Meni je nekako, svi se stalno žale kako nema nekog kvalitetnog programa na televiziji. I ja znam mnogo muzičara, mnogo talentovanih ljudi ovde u Srbiji koji sede po kućama, tako sviraju, vežbaju, okupe bendove i onda negde se tako nalaze, ali niko se ne trudi da se pojave na televiziji. I onda kao dozvolili smo da ljudi koji možda i nemaju nešto ozbiljno da ponude, tako je, ali se trude, su zauzeli prostor. Su zauzeli prostor. I sad ne možeš ti njima da zameniš što se oni ljudi trude. To je potreba verovatno svakog od njih da nešto i pokaže i tako dalje, ali nije problem u njima, problem je u nama. Rekao sam prosto momcima, idemo na Beoviziju, to je to, Srbija se prvi put takmiči pod našom zastavom, naša zemlja nastupa. Ja želim da znam, makar da, eto, bili smo tu, probali smo i dali smo neki naš zvuk kako mi onako mislimo da bi Srbija trebala da se predstavi. I te godine je pobedila Marija Šerifović i ovde i tamo, tako da mi smo imali to neko počasno drugo mesto, ali to je bio nastup pred 120 miliona ljudi. Mislim, to je onako prosto bilo neverovatno. Nedelju dana nakon toga mi odlazimo u Britaniju i počinje ova priča sa Richardom, sa snimanjem u studiju i tako dalje. I nekoliko njegovih prijatelja, isto iz... Onako, mislim, nisu muzičari, to onako komšije iz ulice, što se kaže. Su rekli, videli su vas. Oni znaju onog Čupavog. Je li to onaj Čupavi sa Eurovizije što je pevo? Da, kaže, ono je jako, jako čudna muzika, jako je specifično. Ima nešto arhaično u tome. Ne znaju šta je, ali im se jako sviđa. I primetio sam, recimo, da narodi koji jako cene svoju tradiciju i kulturu, Britanci, Rusi, Kinezi, u Kini, ja ne mogu da vam objasnim šta je ono. Kako su ljudi reagovali. Ljudi su pevali sa nama na srpskom jeziku. Znači, ta priča nas i Rusa, 300 miliona sa Kinezima, ne znam koliko milijardi, je dobila onako čudan obrt tamo kada smo bili, jer za vreme tonske probe pojaviti se neki 10.000 ljudi koji je tu i neće da ode. Ja krenu da pevam tradicionalno jedan napev, znači imamo jedan citat iz tradicionalne pesme u pesmi Voda. Ja im opevam Prioni Mobo i oni svi Prioni Mobo. Čini 10.000 ljudi peva zajedno sa nama. To je bio neverovatan. To ćemo vidjeti, jel tako? Da. Taj snimak ćemo naravno videti za kraj emisije. Moramo je privesti kraju, inače bi mogla da te gledam i slušam 2 dana, ali stvarno nam vreme ističe. Ne bih da propustim da kažem da je godinu dana pre nastupa na Beoviziji, pošto je Beovizija bila 2007. ako se ja dobro sećam, kada ste vi osvojili drugo mesto, a Marija Šerifović prvo. 2006. si nastupio na Exitu pred oko 3.000 ljudi sam, je li tako? Da. To je isto bio onako... To je bio eksperiment. Eksperiment, da, ali vrlo uspešan eksperiment. A ono što mislim da je značajno, što ne bismo smeli da propustimo, da spomenemo je Milanski edikt, odnosno proslava. Ti si napisao, je li tako, muziku za povodom obeležavanja. Ovo je prvi put bilo da dobijem zvaničan poziv. Dobro. Maltene kao kompozitor. Da napravim sat i po programa povodom Milanskog edikta. Naša publika je bukvalno od beba do 107, znači od 0 do 107. Bukvalno imamo publiku kao politički zabavnik. I vrlo često se dešava... Vrlo često se dešava da na koncertima imamo pankere, imamo momke sa dredovima, pored njih sedi gospođa Tašna Mašna Broš. U bundi, da, jasno. Ali to je divno. I nekako muzika na sve spaja, tako da mislim da je to najveća snaga Balkana. Slobodane, planovi za 2014. Mislim da je vreme da napravimo taj veliki koncert koji dugo najavljujemo i dugo planiramo. Nekako imao sam velike želje da i produkcija na tom koncertu bude onako
velika i ozbiljna. I mislim da evo u 2014. definitivno da onako idemo sa željom da se to desi. CD-i su svuda prisutni, muzika je prisutna. Nekako sam se eto ponovo i medijski aktivirao. Hvala ti na pozivu u emisiju. Stvarno, nema na čemu, sa velikim zadovoljstvom kada je neko toliko talentovan i toliko i stvara tako čudesnu muziku. Bilo mi je veliko zadovoljstvo i bit će mi veliko zadovoljstvo ako dobijem poziv dogodine svakako da prisustvujem koncertu. Da vi puno hvala na gostovanju. Mi ćemo sada vidjeti nastup taj u Kini, u Šangaju. Eto, za gledaoce poklon da vidite kako Kinezi lako nauče da pevaju. Od naših prijatelja Herba Fast Koncept poklon. Hvala. Hvala tebi, Slobodane, i moram da ti kažem da onako, baš sam ponosna, čoveče, što živimo u istom gradu. Svaka ti čast. Što smo lale, novosadišti. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da te ugostim i želim ti puno uspeha i na privatnom i na profesionalnom planu i da nas sve raduješ svojom umetnošću i dalje i naravno ne samo nas nego i ceo svet. Hvala ti što si bio moj gost. Poštovani gledaoci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Dobroveče Srbijo. Ostanite uz Nacionalni dnevnik. Vidimo se za 7 dana. Prijatno.